E to je nama naša emancipacija dao. Oj, dragi moj videobloš, treba će njemu još dugo, dugo vremena da se privikne na ovo naše veselo, ponekad brutalno, ali uglavnom vrlo šarmantno društvo. Čisto pošla. Stavo na ruke. E, mašla, mašla. Čeka, ova doba. Stislam se. Kako tako obučena ideš starom na mizar?